Legne. Minana, što ti je Bog ti pomogao? Daj, lezi tu lijepo. Legne, ne mogu samo da stanu, legi. Kako ne moš sama, pašćemo, Minana? Oba dvoje imamo po 200 kila, jesi ti normalno? Nisi luda ti, Miro? Daj, nemoj me, Minana, Pa tu sam kod tebe, samo nemoj zajebavati. Ajde, znaš da te ja volim, ali nemoj zajebavati. A dođi. Odi onda kod Zoki. Ne može kod mene. Ajde, Nika. Ajde da te zajebavim. Niste da vrati bebicu onda. Otvorila odmah čvanje koja ždaja. Ajde. Ajde, Nika. Ajde, Nika. Ajde, molim te, daj, evo te, koji ti je kurac. Opet si kod da si kod vremena. Jebo me, konj me jebo. Ajde, Miljo. Idi već spavaj, Miljana. Nemoj mi da zajebavam. Miljana. Ne, Miljana, šta, koji ti je kurac? Odi lijepo da legno da spavaš, ajde, Miljana. Vidi, vidi.